Dragi prisutni, ponovo smo zajedno posle nekog vremena i pred nama je jedna veoma ozbiljna, teška, ali i zato veoma važna, veoma značajna tema. Ja bih je započela nekim svojim sećanjima. Sećam se, još nisam išla u školu, a jedva sam čekala da se ispuni obećanje koje su mi roditelji dali. Jednoga dana dobit ću brata ili sestru. I jedva sam čekala da dođe taj radosni dan i da saznam da li sam dobila brata ili sestru. I došao je taj dan. Dobila sam sestru. Mama je pričala da je toliko ličila na mene kad sam bila beba, da je izgledalo kao da smo bliznakinje. Dobila je ime Jestira. Nikada je nisam videla. Umrla je 4 dana posle svog rođenja, jer se rodila pre vremena, zato što je moja mama imala jedan nezgodan pad. I to je bio moj prvi susret sa smrću. I tada su počela prva pitanja. Gde je sada moja Jestira? Šta će sada sa njom biti? Da li ću je ikada videti? Godinu dana kasnije dobila sam drugu sestru. Dobila je ime Ivana i živa je i dan danas. Pošla sam u prvi razred, završila prvi, završila drugi razred, počeo je raspust i onda je došla strašna vest, koja je pomutila celi taj letnji raspust. Moja najbolja drugarica, Kristina Kika Petrović, sa kojom sam sedela zajedno u klupi, sa kojom sam bila najbliža i najbolja drugarica, je poginula. Kristina je živjela u podeljenom domu. Bila je dete razvedenih roditelja, živela je sa ocem i bakom sa očeve strane. Jednoga dana došla je njena mama da je povede u bolji život, da je povede da živi sa njom u Nemačkoj. Bile su na putu prema Nemačkoj u vozu kada je negde u Mađarskoj Kristina otvorila pogrešna vrata i ispala iz voza. Moja najbolja drugarica Kika, sa kojom smo delile one slatke dečije tajne, naše dečije radosti i dečije tuge i boli, je završila svoj život. Cela škola i celi kraj došao je na njenu sahranu. A mene je još uvek mučilo pitanje, šta će sad biti sa mojom Kikom? Sad kad su je stavili u ovaj drveni sanduk, kad je budu spustili u ovaj zemljani grob i kad budu natrpali zemlju preko nje, šta će biti sa mojom Kikom? Imala sam 15 godina kada sam za 45 dana izgubila 2 voljena bića. Moju baku i mog dedu po majci. Oni su od rođenja bili sa mnom jer smo živjeli u njihovoj kući. Bili su moji drugi roditelji. U to vreme sam možda bila bliža sa njima nego sa roditeljima. Bili su moji savjetnici, moji prijatelji, bili su ljudi koji su me hrabrili, koji su me podsticali. I onda, u razmaku od 1,5 dana, izgubila sam i jednog i drugog. Najpre baku, a onda i deku. Za mene se čitav svet srušio. Ali do tog doba već sam imala odgovor na pitanje ima li života posle smrti. I šta se dešava sa čovekom kada umre. Da, dragi moji, smrt je jedno od najtežih pitanja sa kojim se susrećemo u životu i jedan od najvećih problema života je smrt. Šta se događa sa ljudima kada umru? Kuda ti ljudi idu? Da li je smrt konačan kraj životnog putovanja ili je smrt tek samo neki novi početak života? Da li su ljudi posle smrti potpuno mrtvi ili neki njihov deo nastavlja da živi? To su pitanja koje ljudi postavljaju. I u različitim delovima sveta, u različitim kulturama, postoje različiti odgovori, kao što postoje i različiti običaji sahranjivanja pokojnika. U zapadnom delu sveta, pa i u ovom našem, polaganje u grob koji je ukopan u zemlji predstavlja tipičan način sahranjivanja. Budisti na Tibetu više vole nebeski pogreb. Oni svoje mrtve ostavljaju na visokim mestima da ih ptice pojedu.
Ako ste bili u Egiptu i posetili Kairo, sigurno da to nije moglo da prođe bez posete piramida. A piramide su zapravo grobnice faraona, u kojima se nalaze mumificirani ostaci ili mumije faraona. U Persiji su arheolozi pronašli na hiljade iskopina u stenama u kojima se nalaze zapravo njihovi grobovi. I ti grobovi su uvek u tim pukotinama stena bili okrenuti prema njihovoj omiljenoj planini Rahmat, što znači planina milosti. To su neki od običaja sahranjivanja mumije u piramidama u drevnom Egiptu. Prokopi u stenama ili u raselinama stena u Persiji, u drevnoj staroj Persiji. Možda ste nekad gledali ili čuli za običaj sahranjivanja mrtvih u Indiji. Oni svoje mrtve spaljuju na otvorenom na obali reke Ganga, a onda se prah baca u reku. To gledište, šta se dešava sa čovekom posle smrti, gde odlaze mrtvi, je podelilo svet. U hrišćanstvu mnogi veruju da duša ide pravo na nebo ili možda u pakao. Drugi veruju da neke duše umesto u nebo ili pakao odlaze u mesto koje se zove čistilište. To je područje duhovnog očišćenja pre odlaska u nebo. Postoji u hrišćanskom verovanju i shvatanje da postoji mesto koje se zove limbo, gde odlaze oni koji nisu dovoljno dobri za nebo, ali nisu ni toliko loši da bi trebalo da odu u pakao. U nekim religijama mesto na koje odlaze duše umrlih zove se raj. Mnogi ipak veruju da mrtvi ne odlaze nikuda. Skoro pola sveta veruje u reinkarnaciju, što znači da duša posle smrti ne umire, nego proživljava nekoliko uzastopnih života. Koji oblik života će duša preuzeti posle smrti, viši ili niži, zavisi od toga kako trenutno živi, zavisi od stepena moralne veličine ili visine koje je duša dostigla u sadašnjem životu. Možda je ono što je najkarakterističnije za ovaj naš 21. vek zainteresovanost za nadprirodno. Mnogi ljudi danas govore o iskustvima bliske smrti i oni to iskustvo opisuju kao trenutak kada su osjetili da njihova duša napušta njihovo telo i ulazi u nekakvu neobjašnjivu blještavu svetlost i nekakvu neviđenu lepotu. Mnogi poznati TV programi prikazuju prelaz preko granice. Mnogi prikazuju i direktne razgovore sa mrtvima, živih sa mrtvima. Crtani filmovi za decu, na hiljade internet stranica, web sajtova, znači web stranica na internetu, najbolje danas prodavane knjige u svetu, mnoge popularne igre, takođe predstavljaju nastojanje da se omoguće otvoreni razgovori živih sa mrtvima. U raznim delovima sveta ljudi gledaju pokazivanje Device Marije i oni misle da ih ona tom prilikom hrabri da istraju u svojoj veri i da im upućuje poruke nade i mira koje su toliko važne za ovaj naš beznadežni i uznemireni svet. Sve više ljudi posećuje duhovne vodiče ili medije. Nadaju se da će možda na taj način moći da stupe u kontakt sa svojim voljenima umrlima i da će na taj način dobiti neku njihovu prijateljsku pomoć, da će primiti ohrabrenje, da će dobiti podršku, da će primiti snagu da se suoče sa svojim svakodnevnim poteškoćama, sa svojim emotivnim gubicima i poteškoćama. I ljudi s pravom danas postavljaju važna pitanja. Postoji li život posle smrti? Šta je to duša? Šta je to duh? Možemo li zaista, kad odemo kod duhovnog medija ili kod duhovnog vodiča, da razgovaramo sa našim milima i dragima koji su umrli? I ako je moguće, da li to treba da činimo?
Tri ključna pitanja na koje večeras želimo da odgovorimo je šta se događa sa ljudima kada umru, šta se zaista događa sa njima, kako da se odnosimo prema smrti i treće pitanje, da li je uopšte važno za nas da znamo šta se događa sa ljudima kada umru. Pošto smo rekli da je ovo naše vreme u kojem živimo, naš 21. vek, pun interesovanja za nadprirodno, pitanje koje s pravom možemo da postavimo je koju ulogu će nadprirodne pojave imati u poslednje vreme ili kako ga Biblija naziva u vreme posletka. I u poslednjoj knjizi Biblije, u Otkrivenju, u 16. poglavlju, u 14. stihu mi čitamo sledeće. Jer su ovo duhovi đavolski, koji čine čudesa, izlaze k carevima svega vasionoga sveta, da ih skupe na boj za onaj veliki dan Boga svedržitelja. Biblijsko proročanstvo najavljuje da će đavo i njegovi saradnici demoni činiti čuda da bi prevarili svet, ali ne samo da bi ga prevarili, nego i da bi ga ujedinili. Ta čudesa će obuhvatati i pokazivanje u raznim delovima sveta, na raznim mestima, prikazivanje lažnih Hristosa i lažnih proroka. Milioni će biti prevareni zato što će se demoni, a i sam đavo i sam Satana pojavljivati u liku umrlih iscelitelja, vođa ili u liku njihovih umrlih, milih i dragih. I zato nije čudo kada su učenici pitali Isusa da im kaže koji će to biti znaci poslednjeg vremena i njegovog skorog dolaska, da on nije odmah direktno odgovorio na to pitanje i rekao znaci će biti ovo i ovo i ono, nego im je rekao čuvajte se. Ili drugim rečima pazite da vas ko ne prevari. Isus je znao šta će se događati u ovo naše vreme pred njegov skori dolazak i zato nas je preko svoje reči Biblije opomenuo da budemo na oprezu, da budemo budni, da pazimo, da se čuvamo, da ne budemo prevareni. Da li vi možete da zamislite šta bi se recimo desilo danas, večeras, da se ovde pojavi neko biće za koje nam se čini da je otelotvorenje Isusa Hrista? Ili neke druge poznate ličnosti iz istorije, recimo nekog drugog duhovnog vođe, Gandija, ili Bude, ili Muhameda, ili da se pojavi ovde pred nama biće koje je otelotvorenje Device Marije. I da nam, eto, predloži rešenje za sve svetske probleme. Da nam, recimo, predloži sveopšti mirovni plan za ovaj naš svet koji je već umoran od ratova, od katastrofa, od nesreća, od terorizma. Koliko bi lako bilo da ljudi odbace ono u što veruju i što smatraju istinom, da bi se stvorio jedan drugačiji, jedan bolji, jedan jedinstveni svet sa jednim novim, drugačijim svetskim poretkom. Koliko će možda biti lako da čitavi narodi i religije počnu da razmišljaju tako zato što žele rešenje današnjih svetskih problema. Ako će biti takvih nadprirodnih pojava, nadprirodnih fenomena, da li postoji neki način, neki metod koji mi možemo da ih ispitujemo i da onda sa sigurnošću znamo šta je laž, a šta je istina? U knjizi proroka Isaije, starozavetnog proroka, u 8. poglavlju, u 19. i 20. stihu mi čitamo. Ako vam reku, pitajte vračare i gatare koji šapću i mrmljaju, recite, ne treba li narod da pita Boga svojega ili će pitati mrtve mesto živih? I onda dolazi test koji kaže, zakon i svedočanstvo tražite. Ako li ko ne govori tako, njemu nema zore. Umesto da tražimo astrologe, umesto da tražimo medijume kao svoje duhovne vodiče, Biblija kaže da treba da se usmerimo na Božju reč, na njeno otkrivenje, da se usmerimo na Boga stvoritelja, na Boga spasitelja i iskupitelja. On je uostalom jedini koji zaista poznaje budućnost. On jedini zna šta će se dogoditi u danima koji su pred nama.
jasna proba na koju treba da stavimo sve te nadprirodne pojave, sve te nadprirodne fenomene, kaže Biblija, jesu zakon i svedočanstvo. To je taj put koji treba da sledimo. Na tom putu nalazimo Božje znake ili putokaze i na njemu je božansko usmerenje. Ako ne želimo da budemo prevareni i da demoni i lažna učenja postanu deo našeg verovanja i našeg života, da ne budemo pod njihovim uticajem, onda Božja reč kaže tražite zakon i svedočanstvo, jer su oni jedini izvor zaštite i istine. Jedan možda od najuspešnijih đavolskih metoda danas jeste potkopavanje poverenja u Božju reč, u Bibliju, sumnja u Bibliju. I to on čini tako što utiče na čovekova čula, tako što utiče na čovekova osjećanja. Kada ljudi idu kod nekog od tih duhovnih vodiča ili medija, oni uglavnom idu zbog nekih svojih emotivnih, porodičnih, ličnih problema. I taj susret sa medijem može da bude veoma emotivan. Vi sa njima govorite o pitanjima kao što su odnosi, i to vrlo bliski, vrlo prisni odnosi. Vi sa njime diskutujete o budućnosti, o uspehu ili neuspehu u budućnosti. Vi sa njim diskutujete o svojim najintimnijim pitanjima, o svojoj tuzi, o svojoj usamljenosti, o svom strahu ili bolu. I sasvim je prirodno da u takvim trenucima osjećanja nadvladaju razum. Čak se može dogoditi da posredstvom delovanja medija vi vidite ili čujete, vama se barem tako čini, senzacija je takva, ili čak dodirnete nekoga za koga smatrate da je odavna izgubljen, da je davno umro i za vas izgubljen. Prevare poslednjih dana biće tako velike da će predstavljati pravi izazov i pravi test, pravu probu za našu veru. Veru u Boga i veru u njegovu reč Bibliju. I upravo danas je trenutak da utvrdimo, da učvrstimo svoju veru i da sve sa čim se suočavamo i susrećemo stavimo na probu, na test, test Biblije, da tražimo zakon i svedočanstvo. Sledeće pitanje na koje želimo da odgovorimo je da li je nama Bog uputio neko upozorenje protiv traženja susreta sa mrtvima. U petoj knjizi Mojsijevoj, u 18. poglavlju, u stihovima od 10. do 12. mi čitamo: neka se ne nađe u tebe koji bi vodio sina svojega ili kćer svoju kroz oganj, drugim rečima, ko bi svoju decu davao na žrtvu. Ni vračar, ni koji gata po zvezdama, ni koji gata po pticama, ni uročnik, ni bajač, ni koji se dogovara sa zlim duhovima, ni opsenar, ni koji pita mrtve, kaže Biblija, jer je gad pred Gospodom koji god tako čini. I Bog je stalno kroz istoriju upućivao opomene da ne stupamo u ovakve kontakte, da jednostavno ne tražimo susrete i razgovore sa umrlima, zato što to nije moguće i zato što je tako nešto odvratno, gadno Bogu. Bliski duhovi sa kojima mi mislimo da se obraćamo, da razgovaramo i da nam se obraćaju, zapravo nisu one ličnosti za koje verujemo da jesu, jer su te ličnosti već mnogo godina ili mnogo vremena u grobu i ne znaju ništa. To je neko drugi koji se predstavlja kao ta ličnost koja oponaša i koja pokušava da nam uputi poruku. Malo kasnije ćemo nešto detaljnije reći o tome. Razumljivo je da ljudi kada izgube nekog milog i dragog dožive veliki bol, veliku tugu i razumljivo je da oni traže svaki način da nekako uspostave neki kontakt, da nešto čuju više, da možda čuju samo reč ohrabrenja ili da dobiju samo malo podrške ili malo utehe, da još jednom možda dožive i ostvare taj odnos ljubavi i odnos bliskosti sa onima koje su izgubili. Ali Bog kaže da to nije moguće i da je svaki takav pokušaj laž
i obmana i da zato strogo treba da se čuvamo toga da ne budemo prevareni i da ne budemo još više povređeni. Pitanje na koje je važno dati odgovor je da li mrtvi uopšte mogu da razgovaraju sa nama. I upravo u ovome je sadržana i ozbiljnost te Božje opomene i ozbiljnost Božjeg protivljenja da se kontaktira sa umrlima. Da li je moguće da mrtvi razgovaraju sa vama? U knjizi Propovednika, u 9. poglavlju, u 5. stihu, mi čitamo sledeće reči. Jer živi znaju da će umreti, a mrtvi ne znaju ništa, niti im ima plate, jer im se i spomen zaboravio. Biblija kaže jasno i određeno, mrtvi ne znaju ništa. I zato svaka veza sa umrlima nije veza sa njima, nego je veza sa zlim duhom. I Bog kaže, nemojte uspostavljati kontakte, nemojte uspostavljati veze sa zlim duhovima. Prvobitni medijum je bila zmija u Edemskom vrtu. Đavo je preko zmije izgovorio prvu laž na zemlji i rekao ljudima, nećete vi umreti. A mi već vekovima postajemo svedoci činjenice da ljudi umiru, da su umirali u prošlosti, da umiru i da će umirati sve dok smrt ne bude ukinuta, sve dok Hristos ponovo ne dođe. Od tog trenutka, kada je prvi put izgovorio ovu laž u Edemskom vrtu, đavo je učinio da ona bude ključno verovanje u mnogim lažnim religijama sveta. Ljudi su danas prihvatili mišljenje da u trenutku smrti umire samo telo, dok duša nastavlja i dalje da živi. I ova tema i razumevanje ove teme je veoma važna za sve nas. To gledište koje se slaže sa prvobitnom đavolskom lažju, da se ne umire i da ljudi neće umreti, je zapravo priprema za onu veliku i konačnu prevaru, za onu konačnu obmanu u posljednjem vremenu koje će đavo pokušati pre Hristovog drugog dolaska. I da bismo dobro razumeli ovu temu, mi ćemo najprije odgovoriti na pitanje kako je nastao život. Kako je to Bog stvorio ljudska bića? Iz čega su ljudska bića stvorena? Znači, ta laž o kojoj smo govorili da telo umire, ali duša nastavlja da živi. I onda, da bismo bolje razumeli to pitanje je, ako mi želimo da stupimo u kontakt sa mrtvima, da li smo mi bezbedni, da li smo mi zaštićeni, ako verujemo da zaista razgovaramo sa mrtvima, da li zaista razgovaramo, to je ono što smo do sad utvrđivali, ako razgovaramo, onda se izlažemo velikoj prevari, a sada je trenutak da shvatimo kako smo mi stvoreni, šta čini život, kako je život nastao i da li iz tog procesa nastanka života možemo da shvatimo i proces prestanka života. Kada damo odgovor na ta pitanja, bit će nam mnogo jasnije da li bi trebalo i zašto ne bi trebalo da stupamo u kontakt sa umrlima, jer zapravo u tom trenutku mi ni ne stupamo u kontakt sa njima. U prvoj knjizi Mojsijevoj, u 2. poglavlju, u 7. stihu, Biblija kaže kako je nastao život i kako je nastao ljudski rod. I stvori Bog čoveka od čega? Od praha zemaljskog. I dunu mu u nos duh ili dah životni. I posta čovek živa duša. Eto kako Biblija opisuje postanje ili nastanak života i čoveka, živog bića. Razumevanje onoga što nastaje u trenutku smrti je povezano veoma mnogo sa razumevanjem nastanka života. Bog je, kaže Biblija, na čudesan način oblikovao čovekovo telo od zemaljskog praha, a onda je u njega udahnuo dah ili duh života, tu klicu života, život. I onda je nastalo živo biće ili živa duša. A
Ti pojmovi biće ili duša su pojmovi koji se najzmenično upotrebljavaju u Bibliji i u mnogim prevodima Biblije. U jevrejskoj Bibliji, u jevrejskom prevodu, reč koja se koristi za biće je nefeš. I ona se stotinama puta prevodi kao duša. E sada je vrlo važno da mi shvatimo šta je duša. Da li duša postoji van tela, kao neka bestelesna pojava, ili duša zapravo predstavlja život, živo biće. Evo da pogledamo sada jedan grafikon, jednu šemu, ili možda najpre jednu jednačinu. Biblija kaže prah zemaljski plus dah života jednako je živa duša ili živo biće. Biblija kaže da smo vi i ja duša živa. Bog kada je stvorio prve ljude, Adama i Evu, nije u njih stavio dušu koju posle može da izvuče, da izvadi. Ne, Biblija kaže oni su postali žive duše ili živa bića kada je Adama najpre oblikovao od praha zemaljskog, pa mu je onda udahnuo u nozdreve dah ili duh života. Prilikom smrti odvija se suprotan proces od onog koji je nastao prilikom stvaranja, kada je čovjek postao duša živa. Prilikom smrti ljudi prestaju da budu živa bića ili duša živa. I to bismo mogli možda bolje da objasnimo, to je možda nama lakše nekim primjerom iz svakodnevnog života. Kako, na primjer, nastaje svetlost u jednoj sijalici? Pa tako što mi pritisnemo prekidač na zidu, elektricitet putuje žicom i kad dođe u dodir sa žicom koja je u sijalici, nastaje svetlost. Šta biva sa svetlošću kada mi ponovo pritisnemo prekidač na zidu? Da li se ta svetlost putem žice vraća u električnu centralu, znači i spaja sa tim nekim elektricitetom? Šta se dešava sa svetlošću? Obrnuti proces. Kada mi prekinemo dovod električne struje, svetlosti nema. Ona nestaje, ona se ne vraća u električnu centralu. Mi smo prekinuli dovod elektriciteta iz centrale, ali svetlosti nema, ona nestaje. Isti proces se dešava i prilikom smrti. Mi smo rekli da telo plus duh jednako je duša živa ili živo biće. Prilikom smrti telo se vraća u prah odakle je uzeto, a duh života ili dah života se vraća Bogu koji ga je dao. I šta onda biva sa životom, odnosno sa živim bićem ili živom dušom? Nema je. Prestaje da postoji. Baš kao što je i svetlost prestala da postoji u sijalici. Ili možemo da uzmemo još jedan zanimljivi i lak primer iz svakodnevnog života. Kako recimo nastaje jedan sanduk? Tako što uzmemo nekoliko daščica, letvica, uzmemo ekser, tester, upremerimo, odrežemo, ukucamo i nastane sanduk. Telo plus duh jednako je duša živa. A kako taj sanduk može da nestane? Po obrnutim procesom. Kada povadimo eksere i stavimo ih na jednu stranu, daščice na drugu, gde je sanduk? Nema ga, ne postoji. Biblijski pogled na čoveka, na život i smrt izgleda ovako. Telo plus dah jednako je duša živa. I tako je dobijen život. Prah zemaljski koji je Bog oblikovao, životni princip, životodavni dah, život koji je udahnuo u telo, daje život, daje živu dušu ili živo biće. A prilikom smrti proces je obrnut. Telo se vraća u prah odakle je došlo. Dah života ili duh života se vraća Bogu i života nema. Taj život nestaje. Uzet je. Više nije dobijen, nego je uzet. Ne postoji. Da li nam je jasno šta se događa kada neko umre? Ili to još uvek za nas predstavlja nepoznanicu. Bog nije želeo da ostanemo u tami i neznanju i zato nam je preko
svoje reči Biblije to jasno otkrio. Čak je to uobličio u jedan biblijski tekst u propovedniku 12.7, kaže ovako: i vrati se prah u zemlju kako je bio, a duh se vrati Bogu koji ga je dao. Znači, mi nismo ostavljeni u nedoumici da nagađamo šta se to dešava u trenutku smrti, šta biva sa čovjekovim telom i šta biva sa životom, šta biva sa živim bićem. Svaki čovjek se posle smrti, njegovo telo se raspada, postaje prah. A taj životni princip, duh ili dah života, vraća se Bogu koji ga je dao. To je unazad odvijanje onog procesa stvaranja o kojem smo malo čas govorili. Živa duša tada prestaje da postoji. Nje više nema. I nema nikakve razlike u onome šta se dešava sa nekim u trenutku smrti, bez obzira da li je dok je živeo na ovoj zemlji ovim životom bio dobar ili loš čovjek, da li je bio učen ili neuk, da li je bio bogat ili siromašan. Svi su podložni ovoj istoj životnoj činjenici, umiranju, koja se odvija po ovom principu. Telo se raspada i odlazi u prah, a dah života, dar života, životodavni princip, život se vraća Bogu. I žive duše, živog bića, više nema. Možda je dobro da odgovorimo šta je taj duh koji se vraća Bogu. To nije neki bestelesni duh, to nije ni osoba. To je dah života ili dar života, iskra života koju je Bog darovao svakom živom stvorenju i koja nama danas omogućava da živimo, da se krećemo, da mičemo, da se mičemo, da delujemo, da postojimo. U Novom Zavetu reč za duh je grčka reč pneuma, što znači dah ili vazduh. Nekoliko reči danas ima u korenu ovu istu reč. Recimo, reč pneumonija, bolest pluća, čuli smo za to. Ili pneumatik, kada se govori o automobilskoj gumi koja je puna vazduha. A duh koji se vraća Bogu, to je taj dah života, životodavni princip. Šta se dešava sa čovjekovim emocijama kada čovjek umre? U knjizi propovednika, u 9. poglavlju, u 6. stihu, Biblija jasno otkriva šta se dešava sa emocijama. Biblija kaže: i ljubavi njihove, i mržnje njihove, i zavisti njihove nestalo je. I više nemaju dela nigda, ni u čemu što biva pod suncem. Znači, ne postoji raspadanje tela i život bestelesne duše negde u nekom prostoru sa nekim do tada proživljenim ili novim emocijama. Toga više nema. Ljubavi nema, mržnje nema, zavisti nema. Svega toga je nestalo zato što je živo biće sada u grobu gde počiva i gde ne zna ništa i ne osjeća ništa, kaže Biblija. Prilikom smrti sve emocije, sva osjećanja prestaju. I zato umrla osoba ne može da teši živu osobu. Ona ne može da je podstiče, ona ne može da je hrabri, ona ne može da je voli, ne može da je uzvrati ljubav. Te emocije kojima je živo biće bilo ispunjeno, više ne postoje. Nema ih posle smrti. Sva osjećanja su nestala. Može li duša da umre? Je pitanje koje postavljamo, a Biblija daje odgovor. Koja duša zgreši, ona će poginuti. Jezekilj 18.4. Zašto će duša poginuti? Pa zato što je duša jednako živo biće, odnosno čovek. I duša može da pogine, može da umre. Sotona je bio veoma uspešan u širenju svoje prve laži kada je rekao: nećete vi umreti. Skoro sve paganske religije na svim kontinentima i u svim delovima sveta i u svim kulturama zastupaju mišljenje da postoji duša koja nadživljava smrt tela. Jedino Biblija se potpuno suproti i kaže da je misao da postoji neka besmrtna duša
netačna, lažna. Biblija kaže da živa duša prestaje da postoji posle smrti. U Rimljanima poslanici u 3. poglavlju, u 23. stihu, Biblija kaže da su svi ljudi sagrešili. U 6. poglavlju kaže da je plata za smrt, plata za greh smrt, a dar Boži je život večni u Gospodu Isusu Hristu. Iako se reči duša i duh pojavljuju u Bibliji više od 1700 puta, nema ni jednog jedinog mesta u Bibliji koje bi nagoveštavalo da postoji neka besmrtna duša. Znači, tako nečeg u Bibliji nema. A da li postoji neko ili nešto što je besmrtno? Biblija kaže da postoji jedan jedini koji ima besmrtnost. Jedno jedino biće, i to je Bog. U 1. Timotiju poslanici, u 6. poglavlju, u 15. i 16. stihu, ona Boga opisuje kao cara nad carevima i gospodarem nad gospodarima, koji sam ili jedini ima besmrtnost. Jedino biće koje ima besmrtnost je živi Bog. On je onaj koji postoji od večnih vremena i onaj koji će postojati u večnosti. I zato on jedini može da zna budućnost. I zato njega jedino i vredi pitati o pitanjima vezanim za budućnost. A ne neke umrle duhove ili neke medijume ili neke duhovne vodiče koji nas mogu dovesti do toga. Jer oni to zapravo ne mogu. Pitanje koje mnogi ljudi postavljaju je da li ljudi, pogotovo dobri ljudi, da li oni idu direktno na nebo posle smrti. I vi znate da postoje hrišćanske religije i verovanja da posle smrti dobri ljudi idu pravo na nebo. Ali evo šta kaže Biblija u biblijskom tekstu. U Delima apostolskim u 2. poglavlju u 29. i 34. stihu mi čitamo sledeće reči. Ljudi braćo, neka je slobodno kazati vam upravo za starešinu Davida da i umre i ukopan bi i grob je njegov među nama do ovoga dana. Jer David, slušajte sada dobro šta kaže Biblija, ne izađe na nebesa. David ne ode, nije otišao na nebo. U knjizi Dela apostolskih, apostol Petar, nekih 1000 godina posle smrti cara Davida, kaže da David nije na nebu. Iako je David čovek koji je u Bibliji nazvan čovekom po volji Božjoj. Ako je bio po volji Božjoj, onda bi bilo normalno da očekujemo da je on sada sa Bogom, već sa Bogom. Međutim, Biblija kaže da nije, nego spava u svom grobu i čeka dan Hristovog dolaska, čeka dan probuđenja ili dan vaskrsenja. On je sada u svom grobu i tu se odmara, nije na nebu. Postoji jedan drugi biblijski tekst koji kaže u Psalmu 115. u 17. stihu: nećete mrtvi hvaliti Gospode, niti oni koji siđu onamo gde se ćuti, drugim rečima koji siđu u grob. Boga mogu da proslavljaju živi ljudi i Boga mogu na nebu da proslavljaju njegovi anđeli, druga živa bića, duhovna bića, ali ne oni koji su umrli. Mrtvi ne mogu da hvale, ne mogu da bogoslužuju, jer bogosluženja među njima nema. Zato što nema razmišljanja, zato što nema reči, zato što nema osjećanja, zato što oni ne znaju ništa. Isus je rekao svojim učenicima da će biti sa njima kada on bude ponovo došao, a ne odmah posle svoje smrti. I zato je jasno da ni pravednici ne idu na nebo odmah posle svoje smrti. Mrtvi počivaju u svojim grobovima do Hristovog dolaska. Danas mnogi ljudi, rekli smo, skoro polovina sveta veruje u reinkarnaciju. Šta Biblija kaže o reinkarnaciji? Biblija kaže da u Jevrejima poslanici da je svim ljudima određeno jednom umreti, a potom dolazi smrt, dolazi sud. Jedno istraživanje Univerziteta Monash u Australiji pokazuje da više od polovine mladih u toj zemlji veruje u reinkarnaciju. Veruje da posle smrti prelazi u drugi oblik života i posle kraja tog oblika života u neki treći oblik života i tako nekoliko puta. Biblija kaže da je svakom čoveku, svakom živom biću određeno da umre jednom
Mi ne živimo i ne umiremo nekoliko puta, kako mnogi veruju. Kako je Isus nazvao smrt? Šta je smrt za Isusa? U Jovanovom evanđelju u 11. poglavlju, u stihovima od 11. do 14. mi čitamo o onom trenutku kada su Isusu rekli da je njegov prijatelj Lazar umro. Ali kada je on učenicima saopštio tu vest, on im je rekao ovo kaza i potom im reče, naš prijatelj Lazar zaspa, nego idem da ga probudim. I kada učenici nisu razumeli šta to znači da je njegov prijatelj Lazar zaspao i zašto Isus sada ide da ga probudi, zašto ga ne ostavi da se odmori i da spava posle te bolesti, je sigurno iscrpljen i treba da se odmori, onda Isus morao da im kaže onako kako jeste i kako oni mogu da razumeju, i rekao im je Lazar umre. Za Isusa smrt je samo san. On o Lazarevoj smrti govori kao o spavanju. Lazar nije bio na nebu kad je umro. Lazar je bio u svom grobu i spavao je tim besvesnim smrtnim snom. I kada je Isus došao do njegovog groba i kad je rekao da pomere kamen, Isus nije rekao Lazare, siđi dole s neba, nego je rekao Lazare, izađi napolje. Jer on je bio u toj kamenoj raselini, u tom kamenom grobu, i trebalo je da izađe. Zamislite da je Lazar u trenutku svoje smrti otišao na nebo. Zar to sada ne bi bilo surovo vraćati ga iz tog nebeskog blaženstva u život pun bola, patnje, bolesti, tuge, koji opet mora da završi i u kojem ponovo mora da se umre? Ne, Isus ga nije pozvao da se vrati na zemlju, jer Lazar nije ni bio na nebu, nego da izađe iz groba. Više od 50 puta u Bibliji smrt je nazvana snom. Ljudi prilikom svoje smrti zatvaraju oči i tonu u besvestan san. I ono prvo što će ugledati kad budu otvorili svoje oči prilikom vaskrsenja o kojem Biblija govori, bit će lice njihovog anđela koji će ih probuditi, a zatim i lice Spasitelja i njegov dolazak. I tek tada će moći da se sjedine sa svojim milima i dragima koje su jednom ostavili. I tek tada će moći da krenu na oblacima na nebo, kaže Biblija. Onda postoji ono poznato pitanje o razgovoru Isusa i razbojnika na krstu, kada je Isus obećao razbojniku da će biti spasen i da će biti na nebu. U Lukinom evanđelju, u 23. poglavlju, u stihovima 42 i 43, mi čitamo deo tog razgovora koji je Isus imao sa razbojnikom. Da li je Isus rekao razbojniku na krstu da će otići na nebo onoga dana kada je umro, tog trenutka kada bude umro? Šta je Isus zapravo njemu rekao? Čitamo biblijski tekst koji kaže, i reče mu Isus, zaista ti kažem danas, bit ćeš sa mnom u raju. U vreme kada je Biblija pisana, ovaj Novi Zavet je naročito pisan na grčkom jeziku, u tom originalnom grčkom rukopisu nije bilo znakova interpunkcije, nije bilo zapeta ni tačaka u rečenici. I posljedica toga je bila da su kasnije prevodioci, prevodeći sa grčkog na ostale jezike, stavljali znake interpunkcije tamo gde su smatrali da treba da se stave. Pa je tako problem nastao sa jednim zarezom u ovom stihu, sa jednom zapetom. A sve zavisi gde stavljamo zapet u ovom tekstu, a od toga zapravo zavisi kako ćemo tumačiti značenje ovog teksta. Da li je Isus njemu rekao, zaista ti kažem, zarez, danas bit ćeš sa mnom u raju, ili mu je Isus rekao, zaista ti kažem, danas bit ćeš sa mnom u raju, jednoga dana, kad dođe trenutak za to. Obična, čista, ljudska logika može da nam pomogne da pravilno razumemo ovaj tekst. Da li je Isus mogao da kaže razbojniku da će toga dana biti na nebu, kada toga dana taj razbojnik još nije ni umro? Vi se sećate na taj veliki petak kada je Isus bio razapet na Golgotskom krstu sa dva razbojnika, jedan je bio sa leve, a drugi sa desne strane.
Jedan od razbojnika još nije ni umro pre nego što je sunce zašlo na taj veliki petak, pa su vojnici morali da mu prebiju kolena, noge, da bi ubrzali njegovu smrt. Znači, nije mogao da bude na nebu kad još nije ni umro tog dana, nego su morali da ubrzaju njegovu smrt. S druge strane, Isus mu nije mogao da kaže da će on biti sa njim na nebu, kada ni Isus tog velikog petka nije bio na nebu. On je bio u grobu u kojem je odmarao i počivao u toku celog subotnog dana, a tek u nedeljno jutro, u prvi dan sedmice, u nedelju, Isus je vaskrsao. On još uvek nije bio na nebu, nije bio sa svojim ocem, kada se javio jednoj od svojih sledbenica i učenica, Mariji Magdaleni, i rekao: nemoj da se dohvataš mene, jer se još nisam pokazao ocu svojemu, jer ne dohvataj se do mene, Jovan 20.17, jer se još ne vratih ocu svojemu. I zato je veoma važno da pažljivo čitamo ovaj biblijski tekst i da razumemo gde treba da se stavi znak interpunkcije, zarez ili zapeta, jer zavisno od toga gde ga stavimo, zavisi i naše shvatanje značenja ovog teksta. Isus njemu kaže: bit ćeš sa mnom u raju, bit ćeš sa mnom na nebu, ali toga dana, jednoga dana, ne sada, ne ovog trenutka, ne danas. Razbojnik će zaista biti tamo, jer je Isus njemu to obećao, ali posle dana vaskrsenja, kada i drugi vaskrsli budu pošli putem neba. Šta će se dogoditi sa pravednim pokojnicima prilikom Hristovog drugog dolaska? Možda je interesantno da se ovde vratimo malo i da postavimo pitanje: kako se mi odnosimo prema smrti kad nas ona lično pogodi? Ja sam vam na početku rekla za ona tri slučaja kada sam se ja lično susrela sa smrću. Izgubila sam sestru, izgubila sam najbolju drugaricu, izgubila sam druge roditelje. Kako da se mi odnosimo i kakav stav da zauzmemo prema smrti kada nas ona lično pogodi? Lako je da o njoj govorimo u teoriji, ali kada nas pogodi njena realnost, kada doživimo njenu stvarnost, kako treba da se odnosimo i da li se tu nešto menja? Biblija nam daje sigurno i čvrsto obećanje: ponovo ćemo videti one koje volimo. I onda dolazi ono pitanje: šta će se dogoditi sa pravednim pokojnicima, sa dobrim i pravednim ljudima prilikom Hristovog drugog dolaska? U Jovanovom evanđelju, u 5. glavi, u 28. i 29. stihu, mi čitamo sledeće reči: ne divite se ovome, jer ide čas u kojoj će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božjeg. I izaći će oni koji su učinili dobro u vaskrsenje života, a koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Biblija nam kaže da će biti vaskrsenja, ali da će biti različita vaskrsenja: vaskrsenje života i vaskrsenje suda. I da će oni koji su učinili dobro vaskrsnuti u vaskrsenje života, a oni koji su učinili zlo će takođe vaskrsnuti, ali ne za novi život, nego da budu osuđeni i konačno jednom za uvek uništeni. U 1. Solunjanima, u 4. poglavlju, u stihovima od 15. do 17. Biblija nam dalje kaže kako će se odvijati to vaskrsenje prilikom Hristovog drugog dolaska. Jer će sam Gospod, kaže Biblija, sa zapovešću, s glasom arhanđelovim i s trubom Božjom sići s neba, i mrtvi u Hristu, dakle oni koji su verovali u njega i predali mu svoj život, vaskrsnuće najpre. Vaskrsnuće prvi. A biblijski tekst dalje kaže: a potom mi živi koji smo ostali zajedno s njima bit ćemo uzeti u oblake na susret Gospodu na nebo, i tako ćemo svagda s Gospodom biti. Nada hrišćanina nije smrt, nego vaskrsenje. Smrt nije nešto čega moramo da se plašimo, da se bojimo, zato što je ona konačan završetak i kraj života. Isus ima ključeve, kaže Biblija, i od smrti, od života i od smrti, i od groba. On će, obećao je, otvoriti i naš grob prilikom vaskrsenja.
i onda ćemo ustati da možemo da se susretnemo sa našim milima i dragima i da možemo da se susretnemo sa našim Gospodom, koji je naš stvoritelj, ali i naš spasitelj i otkupitelj i onaj koji je gospodar života i gospodar smrti. Zamisao da ljudi odmah posle smrti odlaze na nebo, kao da se ruga dvema najvažnijim istinama u Bibliji. Drugi Hristov dolazak bio bi besmislen kada bi ljudi odmah posle smrti odlazili na nebo. Zašto bi Isus morao da ponovo dolazi? I Isus je rekao da će doći sa nagradom svakom čoveku u skladu sa onim što je on učinio. I bilo bi to čudno i neobično kada bi pravednici već sada uživali u svojoj nagradi, kada bi oni već sada uživali u blaženstvima i bogatstvima neba. A isto tako i vaskrsenje bi bilo besmisleno. Ni ta biblijska istina ne bi imala smisla kada bi odmah posle smrti dolazila ta večna nagrada, kada bi pravednici odmah odlazili na nebo. I ta biblijska istina o stanju mrtvih je za mene predivna vest. Ona meni pomaže da se lakše suočim sa smrću kada me lično pogodi, kada me lično dodirne, kada se to desi nekome ko je meni mio i drag. Možete li da zamislite da nije tako? Kako bi se osjećala moja majka i kako bi se ja osjećala dok razmišljamo o bebi Jestiri? Kako bi bilo nama, a kako bi bilo njoj da je negde daleko od nas, da sad ona posmatra kako mi žalimo i tužimo za njom sada posle toliko mnogo godina i ne možemo da je zaboravimo? Kako bi bilo njoj dogleda kako se mi patimo i mučimo na ovoj zemlji? Da li bi to za nju bio život radosti, život sreće, blaženstva i blagoslova, ili bi to i za nju bila neka vrsta kazne i mučenja? Biblija kaže da se to ne dešava u trenutku smrti. Pravedni ne odlaze na nebo, a zli ne odlaze u pakao, nego svi spavaju u svojim grobovima i čekaju dan vaskrsenja. Jednim vaskrsenje života, a drugi vaskrsenje suda. Ono što će oni koji vaskrsnu prvo ugledati i čega će postati svesniji je Hristov drugi dolazak i ono što će se dogoditi prilikom Hristovog drugog dolaska. Za nas to može da bude radost kao verujući ljude, jer ćemo se tada konačno ponovo videti i ponovo sjediniti sa onima koje smo izgubili, a koji su nam bili mili i dragi. I živeti životom u kojem više nema propadanja, nema bolesti, nema greha i nema smrti. Ako će pravedni vaskrsnuti, kako će telo pravedni dobiti? U 1. Korinćanima poslanici u 15. poglavlju u stihovima od 51. do 54. čitamo: jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost, a ovo smrtno u besmrtnost. To je još jedna dobra vest u Bibliji. Prilikom vaskrsenja mi ćemo dobiti novo telo, novi život koji je savršen i fizički i duhovno. Život koji nikada neće prestati. Neki ljudi pitaju, pa dobro, a što će Bog učiniti sa telima onih koji su recimo u trenutku smrti bili raskomadani ili koji su bili spaljeni? Ili sa telima koje su se izgubila, recimo odnele vode na Stihija, otišli su na dnu okeana ili mora. Šta će biti sa tim telima? Kako će se ona obući u tu neraspadljivost i besmrtnost? I odgovor je vrlo jednostavan. Ako je Bog iz praha zemaljskog stvorio prvog čoveka i udahnuo mu dah ili duh života, za njega nije nikakav problem. U njegovom sećanju, u njegovoj memoriji postoji tačno mesto i način na koji je neko završio život i za njega nije problem da ponovo iz praha zemaljskog, ni iz čega tako reći, pozove u postojanje to biće, dajući ponovo svoj dah života i dajući sada jedno novo proslavljeno telo
besmrtno telo, jer stih kaže da ovo što je smrtno treba da se obuče u besmrtno i ovo što je propadljivo, raspadljivo, treba da se obuče u novu dimenziju života, u neraspadljivost. Nama je to možda danas teško da shvatimo, jer mi smo ograničeni ljudi sa ograničenom moći shvatanja i mi smo navikli da razumemo samo ono što vidimo, što nam je opipljivo, što nam je blisko, nešto što smo doživjeli, što smo iskusili, što smo videli. Jako nam je teško da zamislimo ono što nikada nismo videli, ono što nikada nismo čuli, što nikada nismo opipali, ali Biblija kaže da upravo to Bog priprema onima koji veruju u njega. Večeras smo naučili i zapamtili tri važne činjenice i ne treba da ih zaboravimo. A to je da duša ne predstavlja neku bestelesnu pojavu, nego je duša zapravo živo biće. To je čovek. I duše nastaju, duše žive i duše umiru. Ljudi nastaju, ljudi žive i ljudi umiru. Umrli ljudi se vraćaju u prah zemaljski, dok se dah života vraća nazad Bogu koji ga je i dao. I nada hrišćana nije smrt, nego vaskrsenje prilikom Hristovog drugog dolaska. Htela bih na kraju ovog razmišljanja da vam opet ispričam jedno lično iskustvo. Moj otac, Petar Pera Brajdić, bio je poznati ateista i nevernik. Sve što je on u životu želeo je da spreči moju majku, moju sestru i mene, da verujemo i odlazimo u crkvu. U ono vreme kad smo još bile male, moja sestra i ja, on je bio i član partije i poznati aktivista i za njega je bila sramota da njegova porodica, naročito njegova deca, veruju u nekakvog Boga i odlaze u crkvu. Ne znam koliko Biblija nam je pocepao, ne znam koliko duhovnih knjiga je spalio i izgoreo i ne znam koje je sve načine koristio da nas spreči da verujemo i da idemo u crkvu. Moja majka je doživljavala mnogobrojna maltretiranja, počev od emotivnog, psihičkog do fizičkog, zbog toga što je sama verovala i odlazila u crkvu i što je nas, decu, učila da verujemo, da se molimo Bogu i da idemo na bogosluženje u crkvu. Kao veliki protivnik Boga i verujućih ljudi, činio je nezamislive stvari. I ljudi koji su ga dobro poznavali, znali su da kažu: ako se jednoga dana đavo preobrati i postane vernik i verujući, onda će se i Pera preobratiti. Posle 35 godina života sa mojom majkom, razveo se od nje i vratio u ravnu Vojvodinu, u svoj rodni Vrbas i oženio drugom ženom. A ja sam od svoje pete godine počela da se molim za njega i njegovo preobraženje. Zato što sam uvek znala da za mene nebo neće biti mesto potpune radosti ako njega tamo ne bude. I ja sam se 35 godina molila za mog oca. I onda jednog dana stigla je strašna vest. On se teško razboleo. Dobio je rak pluća jer je od svoje 13. godine bio strastan pušač. I kada je rak otkriven, on je već bio u poodmaklom stadijumu. Bio je to onaj šesti, poslednji stadijum i njemu nije bilo leka, nije bilo spasa. Mogli smo samo lekovima, citostaticima, zračenjem da mu produžimo život, ali izlečenje nije dolazilo, nije bilo nade na izlečenje. Ja sam stalno nastojala da budem u kontaktu sa njim, da ga posećujem, da mu šaljem lekove ili da ih lično donosim, da mu šaljem knjige koje će ga ohrabriti i koje će u njemu razviti veru i nadu. Nadu u život posle smrti, u večni život. Čak sam mu poklonila i Bibliju sa posebnom posvetom u kojoj sam napisala da njega Bog toliko voli da je on urezan na njegovim dlanovima. Pre toga sam mu napisala da ga ja mnogo volim, ali da od moje ljubavi postoji jedna veća ljubav, a to je ljubav njegovog Boga i Spasitelja, Isusa Hrista, koji je umro za njega. I njegovo ime je zapisano na njegovim
dlanovima koji su probodeni klinovima. I kroz celu večnost će ostati napisano na njima. 19. avgusta 2001. godine mi smo došli da ga posetimo, u to vreme smo živjeli u Skoplju, u Makedoniji, i da donesemo poslednju turu lekova koja je bila potrebna za njegovo lečenje, znači te citostatike. I po prvi put u životu ja sam videla da se moj otac boji smrti. U njegovim očima bio je smrtni strah. Moj otac je poreklom iz Like. I on je bio jedan od onih gorštaka koji se ne boje ničega, koji se uvek svemu suprotstavljaju i koji iz svega žele da izađu kao pobednici. Nikada do tada o svojoj bolesti on nije govorio i nije nazivao njenim pravim imenom. Govorio je ovo čudo, ova nesreća, ova muka, ali nikada nije rekao da boluje od raka. I nikada nije govorio o smrti. I nikada se nije žalio. Kad bismo ga pitali kako je, dobro je. Tog dana u očima sam uvidela smrtni strah. Ležao je u spavaćoj sobi, ćutao i gledao u plafon. I ja sam sela na stolicu pored njegovog kreveta, uzela sam ga za ruku, u tašni pored mene sam imala Bibliju i onda sam počela da mu govorim. I rekla sam, tata, ja vidim da se ti bojiš. Ali smrt je samo san za one koji veruju. Ne moraš da se bojiš smrti. I to ne mora da bude strašno. Ti ćeš jednostavno zaspati i spavati do Hristovog dolaska. Ali da li ćeš se probuditi u večni život ili za večno uništenje, zavisi od toga kakav je sada tvoj sadašnji odnos prema Bogu. Da li veruješ i da li imaš poverenja da je Isus Hristos, naš stvoritelj i naš spasitelj, koji ima moć da vrati život i da vaskrsne ili ne. I moj otac je po prvi put tog popodneva skrenuo pogled sa plafona, pogledao me pravo u oči i rekao, verujem. Ja sam mu rekla, ako veruješ, onda to reci Bogu u molitvi. Reci mu u jednoj molitvi predanja. Možeš to kad si sam, možeš ako želiš dok smo zajedno da se pomoliš. A on je rekao, moli se ti i to sada, odmah. Bila je to najlepša i najteža molitva u mom životu. Kada sam molitvom predanja tražila oproštaj pred Bogom za mog oca i kada sam u njegovo ime ispovedala njegovu veru u Boga. I onda u jednom trenutku sam pomislila, pa možda je to samo zbog toga što se uplašio smrti. Osjetio da mu se bliži smrtni čas, boji se kao i svaki čovek, ima želju za životom, ne želi da umre kao što niko od nas ne želi da umre. I mislila sam, to je možda samo zbog toga. Ali onda je on pogledao mog supruga Đorđa, za koga je znao da je on sveštenik, pastor, propovednik, i rekao je, a ti, sine Đorđe, šta ti imaš da mi kažeš ovome? Kaži mi i ti. I onda je Đorđe još sat vremena govorio upravo o ovome o čemu smo mi danas govorili. Odgovarao na ova pitanja. Ima li života posle smrti? Postoji li vaskrsenje? Šta se dešava prilikom vaskrsenja? Ko će vaskrsnuti i kada? I kako će se vaskrsenje odvijati? Šta će biti sa nama posle vaskrsenja? Kakav život dobijamo? Kakvo telo dobijamo? Još sat vremena je govorio, a onda je on tražio da se svi zajedno još jednom molimo. Došla je ta njegova druga žena, moja tetka. Mi smo oko kreveta napravili krug, uhvatili se za ruke i molili se Bogu. To je bilo posljednji put kada sam mog oca Peru videla živog. Nešto kasnije, nešto duže od mesec dana je živeo i 27. septembra te 2001. godine umro. Ali ja verujem da je on zaspao u Gospodu, sa verom i nadom u njegov dolazak. Onaj za koga nije bilo nade, stekao je nadu. Onaj koji nije verovao ni u šta, je poverovao i predao svoj život Bogu. I ja verujem da će za mene biti nebo biti prekrasno mesto, jer ću ponovo dobiti jestiru, jer ću ponovo videti svoju baku spomenku i svog dedu Iliju, i zato što će tamo ponovo biti sa mnom i moj otac Petar, koji će na nebu moći da me voli i da znati da me voli onako kako nije znao na ovoj zemlji.
I to je moja blažena nada, to je moja radost. I ja želim da to nebo dođe što pre. I na samom kraju ja želim da vama postavim nekoliko ličnih pitanja. Da li se vi možda plašite smrti? Da li se plašite umiranja? Ako se plašite, zašto se plašite? Ako se ne plašite, zašto se ne plašite? Zašto mislite da je ono što se događa prilikom smrti važno ne samo iz ljudske perspektive, nego i iz božanske? I treće važno pitanje. Kako mislite da se izborite sa bolom zbog gubitka nekoga koga volite? Ja sam vam pričala o mojim najbližima koje sam izgubila. Od koga biste vi danas bili spremni da potražite utehu i koja vrsta utehe bi vam bila potrebna? Da li je to živi nebeski Bog, nelažni Bog koji nam se obraća putem svoje reči, putem svog pisma ljubavi, putem Biblije? Ili biste radije da se konsultujete sa nekim duhovnim vodičem, sa nekim medijumom, sa nekim astrologom, zato što mislite da će vam on dati pravi odgovor, pravu nadu i pravu utehu? Biblija kaže da je u Božjim očima smrt samo san. Ako treba da pre Hristovog drugog dolaska vaš život na ovoj zemlji završi, da umrete, da li biste želeli da se nađete među onima koji će ustati na večni život? Ja verujem da je vaš odgovor kao i moj da. Iskreno se molim Bogu da nas ova istina o životu posle smrti i o stanju mrtvih duboko prožme, da duboko verujemo u nju, da je se držimo i da nas ništa, što god da se pojavi oko nas, kakav god natrudni fenomen, ne skrene sa pravog puta i da nas ne iskuša da odbacimo istinu i da se okrenemo laži. Da bi onoga dana, kada Hristus bude ponovo došao, mogao da nas prepozna kao svoje, kao svoju decu, kao članove svoje velike nebeske porodice, da bi mogao da nas vaskrsne, ali u vaskrsenje života, a ne vaskrsenja suda i vaskrsenje konačne smrti i konačnog uništenja. To je moja iskrena želja za sve nas. Hvala vam na vašoj pažnji, hvala vam na vašoj dobroj volji i spremnosti da zajedno ponovimo ovu tako važnu i tako značajnu temu i da je pravilno razumemo.